Jeste, Vanja, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Nismo daleko otišli, ovde smo na trgu, piše tamo Veće Saveza samostalnih sindikata, Jovan Mijalković, predsednik samostalnog sindikata grada Pirota i Pirotskog okruga, čovek koji je upućen u teme o kojima ćemo pričati u narednih nekoliko minuta, ona lepa vest da je Pirot po zaradama u samom vrhu u Srbiji, ali ćemo govoriti i o minimalnoj zaradi i još nekim temama, očekuje ih ozbiljna borba. Gospodine Mijalkoviću, hvala što govorite za naš program. Najpred da poželim dobro jutro svim gledalcima televizije Pirot, svim građanima Pirotskog okruga i da im u ovo vreme korone poželim dobro zdravlje i dobru sreću. Dobro se borimo i sa tom koronom, preživeli smo nekako, naravno i država se bori da sačuva ekonomiju, ali otprilike pre mesec dana stigla je ona lepa veza da je Pirot u samom vrhu. Videli smo koliko je važno kada u gradu imate jednu kompaniju kakav je Michelin, kakav je Tiger Tires, koliko je to značajno za sve ljude, ne samo za radnike koji su tamo uposleni. Pa tako je, svakog leta je očekivano da mi budemo kao grad u vrhu po prosečnoj zaradi, jer Tiger Tires već godinama ima tu praksu da 9. jula za junsku zaradu isplaćuje prvi deo regresa koji iznosi 15.000 dinara u neto iznosu. Znači 15.000 je jedna polovina i druga od 15.000 se isplaćuje 9. septembra. Tako da ćemo i u septembru biti negde u vrhu. Pored Tiger Tiresa koji je isplaćivao regres i koji jako dobro radi, tu su i još neke firme, normalno i javna preduzeća, možda isplaćivale tu prinadležnost zaposlenima i mi smo odskočili visoko. Znači 59.931 dinar je prosek u gradu. Babušnica na drugom mestu, jer i tamo Tiger Tires ima fabriku unutrašnjih guma i to znači je jasan pokazatelj ko je doprineo da prosek ode gore. Na trećem mestu je Dimitrov sa 47.000 i nešto i Bela Palanka je imala 44.000 prosek zarade za junsku zaradu. To je ono što je dobro u gradu, međutim, veliki broj malih, mikro i možda i srednjih preduzeća isplaćuje minimalac. Minimalac je jako bitan, ali minimalac je zamišljen, znači minimalna zarada je zamišljena da se na neki način radnici zaštite u firmama kada ta firma zapadne u neke finansijske probleme i ispod toga ne može da se ide. Međutim, situacija u Srbiji je takva da sada ispada da su svi u nekim problemima, da većina ljudi, znači 350.000 zaposlenih, prima minimalac u našoj Republici Srbiji. I u evropskim zemljama postoje minimalci, ja ću da kažem da se kreću u bruto iznosu u zemljama, najrazvijenijim zemljama zapadne Evrope, to su Francuska, Holandija, Nemačka i ove zemlje okolo. I tamo se minimalac kreće od 1500 do 1650 evra u bruto iznosu. Najmanji minimalac je u Albaniji, 215 evra. U Srbiji je 343 u bruto iznosu. A ako to normalno izračunamo neto, neto je 252 evra. Toliko je minimalac u Srbiji. I sada se vrše pregovori, znate, između Unije poslodavaca i reprezentativnih sindikata. To su naš sindikat, samostalni i UGS nezavisnost. I kao i svake godine, pregovori su zapali u neki ćorsokak i očekujem ovako lično da će vlada Republike Srbije da preseče i da odredi tu minimalnu cenu rada. Borba je žestoka, znam to i iz prethodnih godina, vi se zaista borite da ta minimalna cena rada prati potrošačku korpu. Koji su neki zahtevi, koji je taj neki minimum ispod koga nećete ići? Mi smo 12. augusta imali sednicu Veće Saveza, tamo je bilo šest varijanti. Mi smo se opredelili za najbolju, to je da se izjednači cena minimalna zarada sa minimalnom potrošačkom korpom, a to je bilo u aprilu 37.500. Dogovor je bio ranijih godina, pre tri godine, da se 2021. godine to i ostvari. Međutim, poslodavci trenutno kao glavni argument iznose ekonomsku krizu izazvane pandemijom i oni su ispremni da možda i 10% podignemo potrošačku korpu, ali traže ustupke od vlade, a to je da se neoporezivi
iznos zarade sa 16.000 podigne na 19.000 u bruto iznosu i još neke ustupke, neke povoljnosti, smanjenje poreza doprinosa i onda bi oni to pristali. Međutim, ja sam siguran da će vlada da presudi i da će zadnji sastanak sesa je 14. septembra. A to je ponedeljak. I posle toga mi ćemo da znamo koliko je povećena ta minimalna zarada. Sačekat ćemo i 14. septembar. Kako sindikati procenjuju ove mere vlade da se nekako sačuva ta mala privreda? Rekli ste da su najugroženiji sektor turizma, mala, mikro, srednja preduzeća. Da li su tu ove mere vlade nešto pomogle? Pa u ovom periodu od proglašenja pandemije, od meseca marta na ovamo, te mere su svakako urodile plodom. Međutim, ono što sindikat, što dolaze neke vesti od sindikata, da gazde u tim malim i srednjim preduzećima zloupotrebljavaju to i da radnicima ne isplaćuju onoliko koliko treba da im isplate. To je posao za inspekciju rada. Ja ponovo ističem, nažalost, mi nemamo sindikalne organizacije u većini tih malih i srednjih preduzeća i tamo dolazi do kršenja i zakona o radu i kršenja isplate minimalne zarade i to svakako treba da se radi na jedan drugi način. Ja sam na kongresu kazao svoje mišljenje da mora u zakonu da se unese, to možda i utopija, da se unese ako poslodavac koji ima 10 zaposlenih da je u obavezi da ima sindikat, ne da može. Jer imate primjera, niz primjera da ako radnici žele da se sindikat organizuje, onda izgube radno mesto. I to je ono što svakako, kažem, treba da se malo evropeizujemo što se toga tiče i da se poštuje. Kao što su velikim firmama, kao što je Tiga Tires, Tiga rade u javnim preduzećima, vodovodu, toplani u komunalcu i u ovim školama se normalno ima sindikata i jedno uzavno poštovanje. Zašto, kažem, svaki poslodavac koji želi da radi po zakonu, ne treba da se boji da ima sindikat u svojoj firmi. Tomu je čak i jedan plus, ima s kime da se dogovara, pregovara, ima svoj legitimitet. S nestrpljenjem čekamo 14. Samo da kažemo za kraj, koje su još neke aktivnosti samostalnog sindikata, šta vas čeka, eto, leto na izmaku, šta vas čeka ove jeseni, kada je samostalni sindikat u pitanju? Pa ovako, znači ono što je sada aktualno, potpisuju se kolektivni ugovori, granski kolektivni ugovori koji su u stvari, to je u stvari radnički ustav, a poznato je da se vek trajanja, hoću da kažem, važenje kolektivnog ugovora je 3 godine, znači svake treće godine, posle 3 godine se potpisuju ti kolektivni ugovori. Ako se kolektivni ugovori na nivou grane, na primer građevine, hemije, nemetala, predškolskih ustanova, prosvete, kvalitetno odrade u Beogradu, to je obavezujuće i za nas na teritoriji. Kažem, malo je drugačije je priča u privredi, jer ako se potpiše ugovor kolektivni na nivou grane sa Unijom poslodavaca, a ne obavezuje one privredne subjekte koji nisu članovi Unije poslodavaca, pa ministar potpisuje prošireno dejstvo. Dok od javnih preduzeća je to drugačije, potpisuje direktno sa ministrom za taj resor. I to je ono što je jako bitno. Što se tiče, kažem, ovih preduzeća koja su u stečaju, to je druga priča, tu svakako stečajni postupci su u toku, mnoge imovina tih preduzeća u stečaju je pod hipotekama, tako da su radnici tu, kažem, pod velikim znakom pitanja da li će naplatiti svoja zaostala utvrđena potraživanja. Ali o to ćemo pričati u posebnoj emisiji. Jeste. Eto, Vanja, ovo je bilo u najkraćem. Jovan Mijalković ovako može do jutra, ali da ne uđemo mi u neku dramu, neku pozorišnu predstavu, šalim se. Čuli ste, poštovani gledaoci, u ponedeljak ti pregovori, više ćemo znati posle 14. septembra, ali to je otprilike trenutna situacija. Vanja?